tu dok ste ispitivali šta ćete, kako ćete, to je prošlo dosta vremena, stigla zima sigurno. Jeste. Da, pretpostavljam, i onda ste u Slavinji našli krov nad glavom. Jeste. Znači, mi smo, došla je zima, mi smo završili, među vremenu u septembru smo kupili farmu, ali pošto su tu bili gospodin Boži i još jedan domaćin koji je tu imao svoje stado, oni su do maja, pošto ne možemo ovce, niti je bilo prirodno da ljudi izađu iz zakupa u sred zime, mi smo pustili da oni tu zimu budu tu, naravno. Među vremenu smo rešili te odnose sa Božom da preuzmemo brigu u tom stadu i onda je krenula infrastruktura. Ovde stvarno su bili uslovi, mislim, ne moramo mi o tome da pričamo, svako ko je živi ovde ikada prošao vide da je farma bila devastirana, da ljudi nisu imali osnovne elemente za život. Krenulo je sređivanje građevina. Od nula. Da je nula, nego od minusa. Znači, od izđubravanja objekata, dezinfekcija, deratizacija, pravljanje uslova. Sa sve znaš? Sve znam. Ne znam sve, nikad čovjek ne zna sve. Tako, ali da, sam dosta naučila. I ovaj, suprug je bio totalno odsutan. Ja sam bila tad u tom trenutku trudna sa Ilijom i više sam bila kući, bavila se papirologijom, kancelarija nam je bila kuća i porodilište i vrtić i sve. Slavinje. Jeste. A on je bio prisutan na farmi, vodio te neke građevinske radove i tražili smo ljude. I pojavljivali su se ljudi, to su uglavnom bili meštani iz svih sela okolnih koji su tu priskakali i pomagali i gradili ovo zajedno sa nama. To su vredni ljudi. Vredni ljudi, stvarno. Znači, ako je nešto ovde specifično i što nam je davalo nadu i veru, jeste što ljudi ovde rade i ne biraju. Skromni, vredni, radni i pošteni. Rade i žele da rade. I posao im treba. Sad, tu je pojavio se neki faktor, ne mogu da kažem precenjivanja sebe, ali ima lepih stvari i loših stvari, kao što i mi nismo svakoga dobri, ali generalno nama je bio taj moment da i pronalazila se radna snaga, ali iz očiju ljudi, ne možete vi kao radnik da gledate koliko mene košta mašina i da na osnovu toga mislite da treba da vam bude plata. Samo gleda svoje. Da, nego mi treba da gledate koliko doprinosite firmi da bi ja mogla da vam dam novac. Znači, ne da dam, nego da zaradite. Firma posluje po tim principima. To je najteže, da. Ovde nisu ljudi navikli na poslovnost toga standarda. Na disciplinu. Na disciplinu, na odgovornost, na plate koje su srazmerne vašem učinku, a ne subjektivnom osjećaju koliko gazda da. Mislim, ne možete vi sad da se tako ponašate sad ako smo mi u nekom dobrom ambijentu, peva se muzikica, pa sada evo tebi je plata toliko. Ne, mi moramo da ozbiljno poštujemo neke normative da bi ovaj plan bio održiv, da mi ne bismo zaposlili ljude na godinu dana, pa to da bude nerealno, nego je naš cilj da dugoročno ljudi žive od ove farme. Eto, i promjena svesti, malo pa smo pričali o tome. Da. Ali mogu vam reći da ima mnogo divnih ljudi, da ima predivnih ljudi, da ima ljudi koji su ostali ovde na svojim ognjištima i koji kad su videli da je krenula, ja volim da kažem, bela rijeka ovaca, kad su krenule ovce napokon s ove farme da idu, to je u srce. Kad se pojavila prva jagnjad. Jeste. Prva jagnjad. Da. Kakva je to radost bila? Pa, imali su puno uginuća, nisu bili uslovi kako... Kad je to bilo? To je bila prva zima. Tokom zime? 2019. Prva zima, to je bila vrlo teška zima za nas, jer bila je, kažu, najsurovija zima koja se pamti. Sve nas je sastiglo u prvi godinu dana. I najsurovija zima, i najveća suša, i sve i svašta. Tako ide, ali to hrabri i jače. Pa, ili odustaneš ili nastaviš.